Znači, tu nema šanse. Jel to mora jedan Kristijan od 20 godina da priča jednom Arkanu od 35 godina? Tu se vidi nijanse razmišljanja, koeficijent inteligencije koje je delio nas. Kako je ko prolazio u životu? Neko ima totalnu sreću. Dobije 50 metaka i ostane živ. Ali to nije pamet. To je sreća. Imao si ti sreću nego? Imao sam. 2 puta sam ja imao jako, ne računajući ratište. Mimo ratišta. Da, imao sam dosta sreće, ali više su to povezane onako mučki, neočekivani udarci, baš takvih narkomančina iz provincije, pa nije se ni nadalo. Znate, obično vas ubije neki ljigavac, klinac, narkoman i tu se završava neka priča o nama. A ja sam imao averziju na to. Ja nisam želeo da završim kao Arkan. Ja nisam želeo da završim kao Ljubo Zemunac, kao Ćenta. Da me neko pozdravi, da se okrene i kaže da te pitam još nešto i da me upucam. To nisam mogu da dozvolim. Jer ja sam znao taj recept. Čak možda sam ja nekome to primenio. Pa kažem, to je najlakši način da se nekome dođe glavu. Ali u ovom mikrofonu može da bude eksplozija. Sad dok mi pričamo, neko stisne na ulici dugme i šta ostane od nas? Ništa. Ako neko hoće da nađe načina, naći će ga. Ali vi, ako već živite u tome i znate da je očigledna situacija da vam neko radi u glavi, pa zar je greh zaštititi se? Tu je došao sukob mene i policije. Što im ja upadam u oči sa 3 pancirna automobila, sa tolikim ljudima, oni moraju da imaju oružje i to je njima posao. Jer drugačije kad nađu neku jajaru kod trafike da se šunja sa tetejcem i saviju ga, oni ode kod sudije za prekršaj za taj pištolj. Ali kad oduzmu Kristijanovom obezbeđenju 3 pištolja, Glokove, Magnume, Sig Sauere, pa to je pompa. Kapetan, major, taj, akcija izvršena, idu čvarci 3 dana slobodno, vi znate na čemu. Jure zverke, ne jure ove klošare. Znate li vi koliko se droge na beogradskim ulicama proda preko klošara? Tona. Ne znam i ne želim da znam. A pojedinci kao mi, ako radimo s tim poslom, pa nećemo moći kilu da prodamo za mjesec dana. I sve će oči biti uprte u nas. Znači, ti mali igrači, oni su izazivači naše sudbine. Nas, kao da kažem, tih trofeja. Oni se bave našim poslovima. Jer da su se slagali, to se vidi očigledno da su se slagali velike likovi. Da, ti sad imaš sa 2 strana, imaš problem praktično. Pa jel može da se živi pod tim pritiskom, kažite mi, sa nekog normalnog aspekta? Ja sam nenormalan pa ga prihvatam. Normalan čovek bi se obesio ili bi pobegao. Ja sam bežao, znači bežao sam fizički. Izvini, zato sam ne pitao, da li je moguće izaći iz tog kruga? Jeste. Jel ti sad izađeš iz Zabele? Ja smatram da je... Odeš u Beograd u svoj stan i to ne može poći neprimjećeno. Policiji, službama, a i onim drugim. Tako je. Jednostavno morate da nađete daljinu koja je dovoljan razmak između ovog društva i vaše ličnosti. Znači, ja bi se ovaj put opredelio uz neko sugerisanje moje supruge da odem negde gde neću biti dovoljno ni blizu ni daleko, a da budem u nekom društvu gde sam anoneman. Bez krateža. Da, bez ičega. Ja sam u Grčkoj prvih 4 godine išao u šorcu, majici s Lazarom i Kerom. Nisam nosio pištolj, pancir, blindiran auto mi je, znači, zapekao se u garaži. Nisam imao potrebe. Lazara tu, vežem Kera, jedem sladoled, čak i čujem neke Jugoslovene prošapuću, ja odmah maglu i gas, ne treba da znaju. Čuje se tu i tamo, on je tamo, ali to se brzo raščuje. Čim u jednoj sredini imate? Jer ljudi, znate kako, medicinska ste ličnost. Priđe devojčica 16 godina i traži mi autogram u Atini. Vi ste dali ili kažeš beži bre, nisam taj ja, ali opet će se pročuti. Sad, da li je to muzičar, da li je to kriminalac, da li je to dobar čovjek, da li nije.
Ja ne mogu sada celom svetu da objasnim, ja sam dobar, ja sam najbolji, ja imam dobre mane, nije to tako kao što pišu, kad su me oni već izvikali. To jeste. Vi kažete, pa to je samo breme koje nosim kroz vreme. Ali ja se ne bavim dokazivanjem, eksponiranjem. Već uporno godinama želim da kažem, halo, ostavite me na miru. Ali ovo samo je kinjenje. Pa šta su s ovim postigli? Za 37 godina što sam ja uzabili, šta su postigli s tim? Oni će resocijalizaciju da primene na mene. Pa ja ne znam kako može na mene da... Kad imam veći koeficijent od tih što su me stavili ovde, kako oni mogu mene da resocijaliziraju? Kako, na koji način? Da me edukuju kroz knjige, jer što će komandir da kaže okreni se ka zidu. Pa ja se tom komandiru okrećem ka zidu samo iz nekog poštovanja. A da hoću, ne bi me okrenuo tenk u zid da gledam. Ili da stavim ruke na zid. Ja sam njima rekao ovde u upravi. Pa tucite ovu stoku narkomansku da čiste ove WC-e i da luftiraju ove sobe. Jer koja je poenta? Drži ruke na zidu, tebi nešto to znači. A kad otvoriš vrata i smrdi soba i puna je dima, to vama ništa ne znači. Pa znači smatraju ih stokom. Zbog tog načina života se stidim što sam taj epitet što kažu ja sam kriminalac. Zaista se stidim. Jer prođem, vidim te ljude bez lica, bez duše, sve se svodi na par stvari, ko je koga zajebo, rednjarenje, mi ćemo ovoga, mi ćemo sve neka privatna groba i privatne bolnice, a niko nema za kantinu 1000 dinara. Možete da shvatite šta je ovo ovde. Ovo je bedje i jada. Ovo je, kažu, zatvor je država u malom. Ona objašnjava kakva nam je država. I preko ishrane, i preko edukacije, i preko programa resocijalizacije. To ovde ne postoji. Niko nije došao i rekao, Kristijane, ti znaš da crtaš? Pa nacrtaj nam jedno 20 ikona u crkvi. Znaš da popravlja stolicu? Popravi nam bre ova stolica, evo, vidi se sunđer na njoj. Niko toga ne interesuje. Ja bi to i o svom trošku čak, samo da to vreme koje sam ovde kvalitetno provedem. Ne da pušem, ne da pijem, ne da se drogiram. Pa ovdje ljudi žive za tablete. Da bi preboleli jedan dan života koji je negativan. Ja gledam od samoga jutra da nešto zdravo pojedem, da nešto istreniram, da vidim neku naučnu emisiju, da se edukujem još više nego što jesam i tako dalje. Da dam neki savjet ljudima koji su u mojoj sredini, da utičem nekako pozitivno na njih. Ne da im pričam kako sam ja u banku ušao sa maskom i uzeo 1.000.000 maraka i da ih fascinira mojim tučama i tako dalje. To me ne zanima. Oni znaju to, to su čitali, slušali i tako dalje. Meni je i zadovoljstvo i stvarno posao da ljude edukujem na jedan totalno pozitivan način, pogotovo mlade. Oni uvijek pretendiraju na to da li ti mladima predlažeš taj isti način života, pa to praktično bi rekao želim svome sinu loš. Zaista sve iz ovoga života što sam povukao ne vrede 3 stvari. Samo to znanje. Samo to znanje, to iskustvo u tom šljam miljeu me je toliko namazalo da sve pokupim mudrosti života s prljave strane. A ja sam kao čovjek normalan, ja sam kao čovjek kulturan, ne pripadam tom miljeu. Stidim se tih ljudi. Ja kad izađem na krug i kad vidim vazduh od preključa, 3 skleka uradili pod bensendinima, neke bajke, ubio ženu za 100.000 dinara na trafici, proda 20 grama, tu se drogira, maltretiraju ljude, pale ih na spavanju, gađaju ih urinom na spavanju. Zar takva sredina da odgovara normalnom čoveku? A ja sebe smatram normalnom čoveku. Meni ne odgovara. To treba ljudi da znaju. Da se nalazimo ovde gde je stvarno negativa totalna. I da ni jedan normalan čovek ne želi to. Da ne može, znate, dele se kriminalci koji su baš banditi i koji tapkaju tom stazom i žele da budu u toj priči. A ima nas koji zalutamo, koji nam se desi splet okolnosti, eto, zverke smo neke i dođemo u tu sredinu. I zaista, i duhovno i fizički se napatimo u tom društvu. I zaista ovaj zatvor
ne vidim u svrhu uopšte. Barem na mene nema nikakav utjecaj.